Dobrodošli u Pandoriju. Ovo su vesti sa visokog prizemlja. Pre nekoliko dana došlo je do rušenja mosta preko reke Resave u selu Bobovo kod Svilajnca. Most je pao prilikom prelaska kamiona, ali na svu sreću niko nije povređen. Osim, naravno, finansijskog vlasnika ovog kamiona. Uviđaj i istraga pokazat će sve detalje. Nije poznato da li je teretni saobraćaj smeo da ide preko ovog mosta. Pa što ne bi smeo kamion preko drvenog mosta od čačkalica, bukvalno? U stvari, ajde da vidimo šta kaže struka. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. I šta ćemo sad? Most je srušen. Ako ovaj most bude, pošto sam ja organizator ovog skupa, ako ovaj most bude srušen, mi ćemo da ga napravimo za 3 sata. Jer tako smo u mogućnosti. Ozbiljan skandal trese turski fudbal, a pozadina nisu nameštaljke vezane za kladionice, već nešto daleko bizarnije. Snimak intimnog odnosa u slačionici zapalio mreže. FIFA delegat, 61-godišnji i zgodna sutkinja, 24-godišnja, uhvaćeni su u vreloj akciji. Zbog ovog skandala oni su doživotno suspendovani. Pokušali su, naravno, da se žale odboru Fudbalskog saveza Turske, ali bezuspešno. Svi su se složili da za ovu situaciju nije bilo potrebe konsultovati linijskog sudiju, niti VAR sobu, da se proveri da li je ušlo ili ne. Jel volite slatkiše? Ja obožao. Od torti najviše volim smrdeća leđa, mada volim i tri leče. A vi? I ovo nisam uzela na Farelu Rošero. Da, i to je dobro. Bravo, Luna, bravo. A ti, Slađo, šta ti voliš? Ribasu! Rimanisu, bravo. Kariš mi objašnjava od vas sad. Nisam dao šta je Rimanisu. Sad ne znam. Da ne znaš šta je Rimanisu. Ja pojma. Dobro li znaš šta je Rimanisu? Mađarski kolač. Ali nisam dali mađarski kolač. Mađarsko-bugarski. Od Bugara su uzeli piškote. Ovo ti je... Živim ja u Mađarsku. Nisi jela mi na risu nikada. Rimanisu. Rimanisu nisi jela. Rimanisu. Trebalo je od Rumuna da se... Nisu se dogovorili sa Rumunima, nego s Mađarima. Opa, Slađo, ribasu, ribanisu. A Raffaello Rošero na aparatima. Rafael Nadal završio karijeru, a ovo je njegova misteriozna žena. Ima jednu sličnu sa Jelenom Đoković i njihova ljubav traje skoro 20 godina. Evo čime se bavi. Čime se bavi? Svaka njoj čast, ako išta stiže da radi, pored uključivanja veš mašine i pranja Nadalovog donjeg veša. Verio se bivši reality učesnik Adam Đogani i mi mu, kao i njegove verenici, celim srcem čestitam. Oni su ludi jedno za drugim, svakoga dana uživaju u ljubavi, a nedavno su uslikani kada su izašli na sudar. I njoj se otvorio airbag. Vest da će se Crna Gora ponovo takmičiti na pesmi Eurovizije odjeknula je regionom. Boban Rajović otkrio je da nije čekao ni trena, već je odmah spremio pesmu i kandidovao se za Monte Song. Bobane, želimo ti svu sreću i nadamo se da je ovo nešto što će da te vine u visine svetskog show biznisa. It's enough! Nego, Bobane,
Šta misliš o konkurenciji? Ja sam se usrao! Daj, bre, ne zezaj, ajde. Imaš šanse i za pobedu, čovječ. Ajde da vidimo kako bi se radovao. Svaka čast, super. Reci nam, šta očekuješ ako odeš na Euroviziju? Ispanuću je, bem ti sunce! Pa dobro, čovječ. Nije ništa strašno. U svakom slučaju bolje ispasti sa Eurovizijskog takmičenja nego iz praćke u Luna Parku. Boban je takođe izjavio, nagledao sam se degutantnih stvari na Euroviziji, ali ja neću da brukam Crnu Goru. Normalno da neće da brukam, pa nije on neki no-name pevač. U Bosni i Hercegovini nedavno su zabeležene katastrofalne poplave koje su izazvale veliku štetu i gubitke. Tokom nevremena došlo je do obilnih padavina koje su izazvale klizišta i poplave u centralnim delovima zemlje. A prema izveštajima, najmanje 22 osobe su izgubile život. Sa druge strane, u Bosni i Hercegovini su u istom trenutku, jeli, održani i lokalni izbori. I evo kako je Draško Stanivuković proslavio pobedu u Banja Luci. Od poplava do alkohola poplava. Pa neće valjda mala kišica da nas spreči da proslavimo, jeli? Draško Stanivuković ovde na snimku Baulja i Čarlija. A eto, samo letos je zabranio nastupe De Singerice u Banja Luci, čija je to pesma. Valjda zato što je on planirao da izvede čuvenu De Singericinu koreografiju odmah nakon pobede na izborima. Da, dam! Dagada, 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 dagada! Rrrr, rrrr! Pesma uz koju se veselio kaže svet voli pobednike. Ali reč pobednik ne može da se napiše bez reči bednik. Ličnosti, situacije i komentari u Pandorijom služi isključivo u svrhu zabave. Namera nije omalovažavanje ili vređanje bilo koje osobe ili grupe. Sve komentare treba posmatrati kao deo humorističko-satiričnog sadržaja. Hvala što nas gledate.